Veliki pozdrav, u derbiju ABA lige Zvezda je pobedila Budućnost sa 9 poena razlike u utakmici koja je negde, eto, ilustracija toga do koje granica ide neka kompetitivnost. Zvezda u krizi, igre i dalje, dakle, apsolutno jasno, ovaj rezultat to ne može da pokrije. Zvezda imala vođstvo, imala sigurnu utakmicu i onda kreće sunovrat. Ne verujem da je u planu bilo kakvom bilo da Teodosić u ovim godinama bude najbolji igrač ove Zvezde, da on bude taj koji će da lomi utakmice i tako dalje. Znači, toliko je ono para spucano na ovaj tim i tako dalje da bi neki veteran na ono zalasku karijere mogao da igra ovakvu ulogu u Zvezdi. Dakle, nekoliko tih situacija, mislim u trećoj četvrtini u finišu ta trojka na prvi obruč koja je udarila Teodosićeva i ušla i podigla sa 3 poena na 6 tu razliku, i ovo Bolomboj što je uhvatio ovaj promašaj i tako dalje i podigao to na tu razliku, negde dva neka detalja ako bi ja trebao da gledam gde su ti neki trenuci ono momentuma Zvezde na ulasku na kraju treće četvrtine, ulasku u četvrtu, i ovamo ovaj Bolomboj koji je bio razmagnetisan totalno i ubacio taj odbitak i dokusurio Budućnost, koja je, znate, ono, četa preplanulih Đetića, ja bih rekao, znači, potpuno su pokušali da repliciraju ovo što Partizan i Zvezda rade, još ekstremnije, ja bih rekao, potpuna ono invazija stranih igrača sa ciljem da se parira ovom neviđenom shopping spriju koji traje u Srbiji o državnom trošku. I šta da vam kažem, znači utakmica je bila na kraju, jeli, tako sad gledate 9 poena razlike, ali u načelu na par lopti razlike, a Zvezda još uvek traži tu neku svoju unutrašnju hemiju koju, kažem, jedan tim Phoenixa ne može da nađe, pa od 6 utakmica NBA sezone sa ne znam kojim igračima koji su tu navučeni, ima 2 pobede od 6, ima 2 poraza od San Antonija. Mislim, znate, kad dođete do toga, znači uopšte nije jednostavno daleko većim trenerima da uklope, mislim, daleko skuplje igrače i tako dalje, tako da negde nije ovo neočekivano, tako da treba vidjeti koliko će dugo trajati ovo. Zvezda je uspela da veže 2 pobede u kojima je bila favorit, i ono što treba prokomentarisati to je Škripa, Patika kao glavni zvuk derbija ABA lige. Navijači Zvezde su naravno navijači rezultata i to se ovde vidi. Kad sam komentarisao da Partizanu je, ne znam šta, 12-13 hiljada ljudi došlo na otvaranje sezone sa najvećom euforijom, komentarisao sam da to nije normalno. Dakle, to je otprilike to. A ovo tek da u nedelju u 7 popodne ili šta već ovako bude prazna arena, znači tu nema drugog objašnjenja. Zvezdina navijačka tribina pretvorena je u biznis klub milionera koje je Aleksandar Vučić pravi dajući im državne poslove. Oni su danas možda bili zauzeti gradeći našu Srbiju, ali ovo, razumete, atmosfera kao, znate, u školskoj sali u kome, ne znam, ljudi više gledaju svoja posla, gledaju po telefonima, deca se tamo neka zezaju, skaču, pevaju neke svoje pesme i tako dalje. Utakmica između neporaženog tima ABA lige, znači i Zvezde, Zvezda pobedila protiv Bajerna, tim se ljulja i dalje, treba mu podrška, znači nemoj da se lažemo, znači navijači Zvezde su navijači rezultata. I to je ovih 10 godina te Vučićeve vlasti proizvelo. Oni su u takvom stanju da je to, mislim, ovo danas isto, znači, prosto ponižavajuće. Znači, ja ne kažem da je sad to trebalo bude 20.000 ljudi, ali da bude ovako prazno i ovako ono besplodno i smešno i tako dalje. Znači, kažem, da Škripa, Patika bude glavni zvuk tokom cele utakmice, to je onako već, razumete, prosto postalo fenomen. Oni kad izgube jednu utakmicu, odigraju nerešenu u futbalu i tako dalje. Evo sad gledajte ovaj rat u Zvezdi. Terzić zakazuje pripreme
Baraku, Baharu, Kataru, tamo u Kataru, ono, vođe Hamasa, ono, žive i tako dalje, znači, ono, da mu dođu vođe Hamasa na pripreme ili ne znam šta, mislim, ono, u fazonu prave se pripreme na kojima Bahar neće moći da vodi tim i tako dalje, znači, vi vidite, kad oni izgube, koliko su izgubili, dve utakmice i jednu odigraju nerešeno, kakva je to drama tamo i tako dalje, sad možete zamislite, i zašto na jednoj ovakvoj utakmici, kažem, ono, i ono što je došlo, uglavnom gleda u telefone, gleda ovamo, namo prikazuju publiku, neke devojke, neki, razumete, prosto, eto, tako da, čim izgube dva derbija ili izgube odma, ono, se smežuravaju i interes umire. Tako da, nemoj da se lažete sa. Znači da postoje tu neka navijačka armija, nešto kao verni do smrti sekuve, ne, mislim. Ajde, treba još jednu da izgube, prestali bi da dolaze uopšte. Znači to prosto ono kao, razumete, radi ako stalno pobeđuješ. Ako ne pobeđuješ, odmah drama, odmah građanski rat, odmah nestajanje, čuda. Eto, tako da u derbiju ABA lige, u atmosferi patika koje škripe, Crvena zvezda je zasluženo pobedila budućnost koja i dalje nekoga voli pa nosi ime budućnost voli. Eto. Veliki pozdrav.